IDJ Radio. Za nama je toplo leto. Ipak prognoze najavljuju da nam zbog IDJ showa preostaje još vrelija 4 meseca. Na putevima nas očekuje pojačan saobraćaj ka IDJ stage-u koji će biti epicentar toplotnog talasa tokom narednih 15 nedelja. Pratite naš program kako biste saznali koja takmičarka ili koji takmičar će stići do cilja, a ko će biti zaustavljen na već prvoj prepreci. Takmičarima će zato i na putu praviti crveno svetlo koje u jednoj sekundi može da im oduzme šansu da osvoje glavnu nagradu, IDJ Coin. Sve je spremno za početak najveće regionalne trke talenata. A da li su spremni naši koučevi? Dare! Joj! Pa naravno, zvezda kasni, naravno. Mi radnici prvi. Normalno, da. Zovem te posle, ajde. Zvezdo, zvezdo, reljo. A rešio si da ovo... Da mi kažem zvezdo, zvezdo. Da tako počnemo ovo. Gde ste? Kako si, Darić? Super, super. Kažem, prvi sam došao, vidim vas nema i vidim, imamo iznenađenje nekog. Vidjet ćete na stolu. Ja, da, da, biće interesantno. I moram da vam priznam da ste mi malo nedostajali. Opet, ja ne mogu. Malo, ja ne mogu, bežite! Nedostajali ste mi. Počinite svoje pozicije, uzbiljite sve vreme. To je teško od nas. Prvi kandidat je spreman da vam se predstavim. Okej. Okay. Ajde, da radimo malo. Znači, uželela si se, ja? Jesam. Spremni? Spremni. Spremni. Dobro veče, dobar dan, dragi koučevi, kako ste? Dobro veče, dobar dan. Drago mi da vas vidim u istom broju, u istom sastavu. Imate opet tu privilegiju da radite sa mnom. Ja sam vaš voditelj, pevač, glumac, šta god da vam treba. Dobrodošli u treću sezonu IDJ Showa. Hvala, bolje te. Bolje ste našli. Dragi koučevi, kao i prethodnih godina, počinjemo od audicije. Verujem da ste se uželili adrenalina koji IDJ show nosi sa sobom. Ono što za sada mogu da vam kažem je da smo probili rekordan broj prijava. Znači, prijavili se mnogo, mnogo ljudi. Imaćemo jako težak zadatak danas. Mislim, vi, ja ću imati malo lakši tamo u backstage-u. Pretpostavljam da ste primetili novitete koji se tu nalaze na vašim stolicama. Ta crvena dugmića, molim te, to je nešto čega će večeras takmičari da se jako boje. Više nego od bauka. Oružje, ja? Da. Hteo bi vama i publici da objasnim jako kratko neka pravila što se tiče tastera. Prethodne dve sezone u procesu audicije niste morali da na licu mesta odlučite da li neki kandidat ili kandidatkinja ispunjava vaše kriterijume. Međutim, ove godine ćete morati da budete odlučni. Dakle, taster možete da pritisnete u bilo kom trenutku dok kandidat stoji ispred vas. Nadam se da ovo nije bilo toliko lično, nemoj, molim, slobodno, nemoj. Pritisni, okay. Nemoj, daj mu. Kad klekne, onda sam osjećio. U slučaju da kandidat ili kandidatkinja dobiju dva ili više negativna glasa, neće moći da nastave svoje dalje takmičenje u IDJ show. Ali nove mlade nade... Znači, od Dareta sam ipak dobio. Probaj da klekneš i Dareta. Neka. Taman posle. Sve nove mlade nade koje budu prošli u narednu fazu takmičenja, moći ćete da vidite još jednom na ovom istom mestu u užem krugu audicija. Znači, oni koji budu imali tri pozitivna glasa, automatski idu dalje, što je super. A oni koji budu imali dva glasa, pozitivna, od njihovoj sudbini će odlučivati IDJ show produkcija. Nadam se da su vam jasna pravila. Jasno. Kad mi se neko mnogo sviđa sudbina u naše ruke, kad nismo sigurni. Ali mnogo je strašan ovaj zvuk. Ne mogu da ti objasnim kad stoješ ovde. Ja bi ti opet, ali izgleda ne možemo da vas nemojte restartovati ovaj taster. Ne možemo da ti nagradimo dva puta. Ništa, možemo da počnemo sa trećom sezonom IDJ Showa. Idemo! Prvi kandidat može da stupi na binu. Yeah.
Zdravo svima, ja sam Anđela Šutić, Čačanka, sa beogradskim akcentom sad već. 27 godina, a ovo je moja matrica iz E-mola, Deniza Dunajski. Dobro. Okay, ajde. Da volimo Čačak, bar ja. Šta ćete pevati? Pevaće, u stvari, razmišljala sam da pevam autorsku pesmu, ali nešto se stidim pa nisam sigurna. Mm-hmm. Ne znam. Tako da Boris Režak, Anđeo. Ajde. Nataša mi je zapravo bila uzor jedno vreme kad sam bila onako klinka. Dugo mi je trebalo da shvatim zašto obožim se kada s drugim gledam se, a sanjam da si kraj mene samo kad bi noćas moja bila. Na sve bih pristao, grešio sam, sve sam priznao. Ti si anđeo, a ja sam slijep što ništa nisam vidio. Da si samo anđeo, zar ne znaš, jedino sam te. Bravo, i ajde odmah u autorsku. Ajde autorsku. Da, ovo je bilo dobro. Pa ne znam, možda sam želela da je sačuvam za kasnije u toku takmičenja, da izvedem na drugačiji način, da je donesem na drugačiji način. Možda se to i desi, možda se i ne desi, ko zna šta će biti. Hej, ajde da se igramo, sad me nema, sad ima me. Hej, ajde da se ljubimo, da ne fermamo alarme. Ako zazvoniš mi ti, kad ne podnosim kritike, oprosti ću ti bar na tren, zbog vulkano erotike. Zdrava, bravo. Bravo. Imate tri da, predivni ste. Bravo, bravo Anđela. Hvala vam lepo. Predivni ste. Hvala vam. Spavat ću kao beba. Dobroveče, ja sam Anđelija Šljivić, dolazim iz Kragujevca, imam 19 godina i večeras ću pevati Leno Kovačević, Kafe Kafe. Vidim, tražiš me, vidim, zoveš me. Vidim, ostavljaš mi skupe poklone. Vidim da bi ponovo opet sa mnom probao. Gde si bio onda kada je trebalo? Postala sam ženski prevarant, u svemu gubim, ali dobro plefiram. Ti si meni bio sve, sve sam htjela kao ti, a na lošem primjeru slabi uče gledajući. Iskreno, moglo je mnogo bolje, zato što vokalno nisam baš bila najčistija. Anđa, mislim, slatka si, imaš, ima nešto u tebi, nije najsjajno, moram da ti priznam, vajda čuješ i sama. Ja ću ti dam da li ono mlako da od mene imaš, da znaš. Meni si, interesantna si mi jako, Ilena je vrlo specifična pevačica i upravo taj manir njen je i doprinio da ova pesma bude takva kakva jest. Znaš, nisi nas fascinirala, ali... Mene nečim jest. Mene tom originalnošću možda i izvedbe, ali i moram da kažem i izgledom. Kako rad, nekako te uvlači u to nešto njeno. Jest. Ne moraš nužno da potenciraš na tome da
da svi vide tvoju razliku, mi je vidimo. Nije to nužno, znaš, ne mora to toliko da se naglašava, različitost se vidi, ne postoje dve iste osobe, znaš, kao sve je to u redu. Ja ću ti dati jedno ne, iako sam vidim potencijal i pretpostavljam da ćemo se u dogovoru s produkcijom videti sa tobom ponovo, ali sledeći put se usredsedi na to da ti pevanje bude što bolje, jer ipak ovo je pevačko takmičenje. Eto. Hvala. To je to od nas. Mislim da je najstrožiji Relja, zato što nekako čini mi se da je baš dobar i u tome što radi. Prosto. Mislim, perfekcionista je i to je zapravo i dobro u ovom poslu. Meni je specifično malo. Jeste jako, iskreno, jako, ali ne možemo... Da, ali sve Relja pravo. Znači, bukvalno... Ja sam Strahinja Damjanović, dolazim iz Crne Gore, iz Podgorice, imam 21 godinu. Predamnom sija grad, mako to svetla palim, oči vide mrak, ona mi pali. Jedan život, jedan san, da smo bogati i mladi, tada smo sanjali. Ajde, Relja! A ja te volim i volim, volim me, dok se borim i gorim, jer bojim se. Ovde stojim i brojim godine, od kad te znam. Šta? Ljubavi moja, ma gde si do sada? Nema te hiljadu noći i dana, hiljadu prva ja mislim o nama, ali daljina nas kida i slama. Ljubavi moja, da si mlada, da mi se predaše prerano sada. Znaj da te volim i mislim o nama, i molim Boga da ostaneš sama. Koreografija ide uz samu muziku, uz same melodije. I zbog toga sam ubacio tu, da kažem, koreografiju što je došla u trenutku zajedno sa emocijama. Pa dobro, zabavio si nas. Definitivno. Ja bi još jednu pesmu da mi ti pevam. Šta? Hoću li ja kapelu da probam i neku stranu, ako se... Ne možda, daj nešto naše, domaće. Daj nešto naše, zato što bukvalno ovo mi je haos. Beograd još živi sa milion žena, meni treba jedna noć stvorena za dvoje. Ceo Beograd nas vidi, ako da nikog nema, kada ove usne moje ljube samo tvoje, druge ne postoje. Brate, da ja nisam potopio freestyle, ti bi ga potopio 100%. Kidaš, šta da ti kažem, zabavio si nas. Objektivno je da mu damo dva ne, ali neka ostane na dva da. Realno najviše nas je... Ne možemo. Ne mogu da mu dam, čovjek peo dve moje pesme, vi mu dajte ako hoćete. Ne možemo. Tako, jako si zabavan. Hvala. I jako imaš lepu energiju. Jako, prosto, ja... Sve je prepozitivno, ali zbog ostalih učesnika ne možemo ti damo dva da. Ko zna zašto je dobro što nisam prošao, vjerujem da će mi to dati veliku motivaciju da nešto sam stvaram i možda na sledećoj sezoni da se prijavim, ali možda. Legendo, kao da hoćeš da me biješ. Ovo što si radio, tebi fale boks, tebi fali rukavice, brate. Ovo, mislim, ti si, jesi najveći fan elitnih odreda. Širimo ljubav, je li tako? Da, upravo. Jesi ti najveći fan elitnih odreda? Pa ne znam da li sam najveći, ali sam mnogo veliki. Dobro, ja sam stvarno uživo. Znači, stvarno uživo. Ovo je bilo spektakularno. Mnogo mi je žao što nećeš proći. Po imeni, ali idemo dalje, guramo i to je to. Živ bio, brate moj. Srećno dalje. Hvala. Profesionalno se bavim šminkanjem već 5 godina, pevanje je prosto neki hobi i ljubav koju bih, eto, voljela da pretvorim u posao. Dobar dan, moje ime je Teodora Rajko. Izvinjam se, ja sam Teodora Rajko, imam 25 godina i dolazim iz Novog Sada. I pevaću vam Atlantidu od Edite Radinović. Ajde. A kojim glasom? Dobar glas. Normalnim glasom, neću ovim. Opet vrišti mi ako želi mir, pa zanimljika pitaju gde si ti. Da li ti je prijalo, priznaj, da li sve imalo smisla?
znam te u hiljadu nevini, al nikad nećeš priznati sebi ti da moje junak ispa, a naša ljubav mit Atlantida. U momentu kako sam izašla na ona X, noge su mi se ocekle i kako je krenula matrica, uopšte nisam mogla sebe da čujem. Totalno sam nekako po pamćenju sam pevala i ne znam ni kako zvuči. Atlantida, ova luka mirna, postala je mit naš. Atlantida, Atlantida. To žela mi je negde da se oprobam i u davanju glasa u crtanim filmovima, tako da sam htjela da pokažem i taj deo sebe. Evo Darković. Kako praviš to Chipmunk za još jednom živiti? Stvarno nešto. Baš je interesantno. Pa, kako da vam kažem, san mi je da dam glas za crtane filmove. Tako da, a to pored pevanja, to je nešto što bih voljela da radim. Definitivno bi mogla, pošto... Hvala. Da, kontroliraš glas interesantno. Hvala. Mislim, pevaš solidno, ne mogu kažem wow, valjda možeš da napredneš, sad ne mogu da pretpostavljam. Srce mi trenutno, osjećam ga i tu i tu i u nogama, tako da je verovatno i zbog trema malo. Da je. Pa, mislim, neko odluči produkcija, ja bi po meni tako najbolje ostavio da dam misli dio dalje, ali definitivno ovo sa glasom, znači znaš da možeš da kontroliraš glas, sad kako ćeš u pevanju, to ne mogu da kažem, a ovako si prelepa stvarno. Hvala puno. Nadam se da se vidimo u drugom krugu. Ćao! I dolazi u naši drugarića. I dolazim ja. Fenomenal. Kako to radiš? Što uradiš za grunom? Pa nisam sigurna što radim, ali kao kontrolišem tu. Nisam sigurna. Jel bi predao ovaj budeš voice actor ili pevačica? Oba, ako može, oba. Ako ne, može, stvarno, oba, ja bih bila... impresivan talent i lepo pevaš jako. Hvala ti. Dobila si jedno ne i dva da. Do. Ode Minđuša. Opa, ode Minđuša, što je strava čoveče. Kao moj Inir, vidio. Slično jako izgleda. A ovi, volio bi da te vidim u sljedećoj... Ja se nadam da se vidimo. Pa da, mislim, ja se ne pitam, ali s ovim glasom sve može dalje. Hvala. Dobro večer, ja sam Nikolina, dolazim iz Novog Sada, živim u Beogradu i pevam Nikotin. Imaš neko umetničko ime? Debela Nina. Ti si kraljica, kraljica Nina si, a što živiš u Beogradu? Volim. Slično rade, volim i ja. A šta volite u Beogradu? Zavolela sam Beograd prosto. Počela sam da dolazim pre 2-3 godine i sama sam ga zavolela i prosto... Shvatila sam se tu pronalazim više nego u Novom Sadu. Isto, Nina, veruj mi. Volim da odem u Novi Sad, ali ovde da živim. Sve isto. Otpevaj Nikotin da razvališ i da se družimo malo. I onda baš sve isto. Da se družimo ti i ja. Nastupam, inače radim u kafanama. U Beogradu. Volela bi scenu, volela bi nešto više. Ne je samo kafana za mene, jednostavno. Mislim da imam nešto što i jeste za kameru i za scenu i svašta nešto. Sa devojkom si bio, juče sam videla te slučajno. Isti koji uvek, jednu za drugom pališ uporno. O, zašto nisam ti ja cigare? Tako ubijaš me lagano. Jer u snama tvojim ja navučena sam odavno. Kao nikotin. Dok ja pevam Đuska Nataša Bekvala, znači to je, molim, šok. Kako da se ne naježim, ono, prosto predivno. Malo si prehlađena. Puko glas, fantastičan ti kad je puko. Fenomenalno mi je što na malo, da kažem, narodnjački način si otpevala ovo. Meni se to sviđa, isto kao što mi se sviđa da pop izvođači pevaju na svoj način narodnu muziku. Inače sam narodnjak baš. Čujem i meni se to sviđa. Meni se sviđa sve kod tebe. Meni se sviđa što si drugačija. I ovaj... Konačno nekom da se sviđa. E, a verujem... A što to konačno nekom? To? Obično sam odbačena zbog izgleda, zbog debljine. Tako. Zbog, evo, frizure, na primjer.
Ali e, dobro, pa, samo ja sam ovaj stav odlučila da imam i ja sam rekla da neću da ovaj, promenim to. Jednostavno, meni ovako odgovara, osjećam se prijatno, volim da pevam. Jako mi je žao što čujem da imaš ta iskustva, zato što hoću u moje ime, u ime mojih kolega, da ti kažem da si ovde dobrodošla. Hvala puno. I da od nas imaš tri da. Hvala, a ja hoću se svima koji odbacuju ljude zato što im se ne sviđa kako izgledaju, kako se oblače ili kako se šišaju, da poručim da to nikako nije u redu. I imaš veliku podršku ovde od nas. Jako ti je lepa frizula i prelepa. Hvala, samo puno. Da znaš. Hvala puno. Nikolina, samo da znaš, samo originalni ljudi uspeve najviše. Da znaš, oni su specifika i oni se odvajaju. Znaš, mora biti mesto za mene. I hoću sad samo još nešto da ti kažem. Samo se lepo može ružiti. Znaš? Samo lepo. To i moja mama uvek kaže. E, pozdravim mamu i vidimo se. Mama najbolje zna. Tako je. Ćao. Ćao, file. Ja se nadam najboljem nadalje. I ovo se nisam nadala, pa evo kako ispala, a za dalje se nadam još bolje. I znam da ću pokazati još bolje. Drago mi je da mi se ukazala ova prilika. Ja sam Una Ivanović, dolazim iz Broda, imam 20 godina. Dobro mi je ovdje, u gradu duhova. Ne treba da glumim, da sam 100 puta umrla. Dušmani, ja nemam suze. Nima da vas napijem. Da dolazim s Marsa i da ću začarat pulsku sa svojim vanzemaljskim sposobnostima. Ja volim kada od mene se krade. Ja volim huba sa vukovima. Da ja su nam sitne komade i da me dijele sa kumovima. U odnosu na ovo što sam danas pjevala, uglavnom nije žanr koji slušam. Više slušam alternativnije žanrove kao punk ili metal i slično. Čekaj, šta ti bi? Nosi šešir za vešticu. Sa Marsa drugo da nam dolazi odkrošiš. Sa planete Mars, čekaj. I treba da bude deo IDJ showa zato što njene vanzemaljske sposobnosti mogu da začaraju publiku. Dobro, ali možeš stvarno nešto sa Marsa, sa tvoje planete? Volu lepi. Ajde, odvedi nas na tvoju planetu i pokaži nam kako se tamo peva, da vidimo da li mi zemljani možemo da čujemo. Ako budem stalno sanjala, uvijek budna sanjala, nešto će da desi se. E, kad je sa Marsa je drugo, već, vidiš, sad se čuje sa lepo. Sa Marsa, a Mars mi deluje kao neka planeta sa zvončicama i gde može da peva kako god ko hoće i sve je okej. Pa meni baš deluje kao sa Marsa tako četvrtonovi peva, znaš, nešto između. Aj, produži kako ide. Nešto će da desi se. Zamisli Mars. Zamišljam svoju decu. Zamisli Mars. O, noći ono. Crvena planeta. I mislila da našla se. Halucinacije. Za mene je danas bio doživljaj veliki. Drago mi je što se desilo, mislim da je moglo bolje proći, ali više sreće drugi put. Zdravo. Zdravo. Ja sam Zdravo. Ksenji i dolazim iz Belorusi. Zdravo. Što pevam? Mariju Šerifović, dobro vam dan. A živiš ovde? Živim u Crnogori. A živiš u Crnogori? Ja sam udata. Muš A, Crnogori. Muš te doveo. I djete. I djete. Pa lepo. Trudim se da vežbam još bolje jezik, zbog toga što kad sam došla nisam pričala uopšte. Jebeno doba, kuma da vičam, kuma se budi. Mozak me ključa, ko su to zveri, ko su to ljudi. Nema ti svoje, uzmite tuđe, sve vam je lako, uzmite moje. Zveri, ko su tu ljudi, nema ti svoje, wow. Uzmi ti
kad uđe sve vam je lako, uzmite moje. Jebena doba, kome da vičem, ko da se budi. Bravo, bravo. Kako imaš godina? 31. Jako mi je žao što... što još ranije nisi počela da se baviš muzikom, jer ne mogu da verujem da se ne baviš muzikom, a da ovako je lepo osjećaš i da, da prvo si, jako, jako si lepa žena i imaš harizmu neku predivnu i ovaj, što se mene tiče ne da, nego sigurno tri da. Jel da? Hoćete još nešto? Mislim, imaš tri da, ali hoću. Ajde pa. Hoćete bez muzike? Hoć, da, da. Ja vi trebaš li me, ja vi trebaš li me, kad sve je crno-bjelo, kad vesela bi na suncu da stopala krije da tvoje tijelo. Ja vi trebaš li me, kad sve je koda nije, kad uzalud se daješ u ničiji ruk, a treba ti neko, a treba ti neko. Super, hvala ti. Bravo, bravo. Vidimo se uskoro. Ćao. Bravo. Prijatno. Ksenija, tri, Ksenija, ali tako? Da. Ksenija, tri da imaš. Imaš tri da, bila si u, živjela u Kini, sad u Podgorici iz Belorusije, si došla u Srbiju da se prijaviš na takmičenje, dobila tri da. Šta je sljedeće? Šta ima ti? Šta ima još? Šta ima još da se deša? Ne znam šta je sljedeće. Mislim, ja sam baš isto zadovoljena što sam dobila tri glasove i uvek nisam mogu da pokažem odmah što mogu, što da mogu. Tako, mislim, za početak ja sam... Nemoj se brinuti kako pričaš, divno pričaš srpski. Ne, ne, uopšte ja nema se opterećuješ. I baš dobre žiri, baš dobar osjećaj od njih. Je li imaš neku pesmu koju bi spremila za sljedeći put? Nemam. Nemaš, dobro, pomoći ćemo ti mi. Ništa se ne to brinu. Je uglavnom. Ali tri da, čoveče, tri da. Alo, tri da. Znam. Tri da. Ne mogu da vjerujem. Ja ne mogu da vjerujem. Mislim, mogu da vjerujem. Stvarno si bila super i uživali smo stvarno dok smo te gledali. Jedva čekam da te hvala vidim. Hvala puno. Ćao, prijatno. Ćao. Čini nam se da su koučevi ove sezone složni u proceni takmičara. Daj uštedi mi dva minuta, okreni se i nestani. Sve smo prošli ovo bezbroj puta, jer bukli smo ja i ti. Ni gram emocija više nema. Imaš opomenu da budeš bolja, ali pesma je bila uglavnom u falšu. Ne zovi me, ne traži me, ja sam morao da odem. Ja ne mogu da verujem da dođeš i da se predstaviš lošije nego što jesi. Dolazim iz Toronta. Puca kako treba, besmrtna je žena, zabranjena tema, ja sam sve to. Ja bi ti dao, međutim, stvarno... Znam da mogu bolje. Pevaću od Marka Luisa, Ćutaću. Ćutaću da loše mi je, hladne noći, ledi čaše, hlade srce, sve jače i jače. Znaš li samo gde si grešila ritmika, disanje, malo ti je niska pesma. Mislim da objektivno je ovo plafon za dva da. Od mene imaš da i dva da. Da. Daleko si nema te, ja u srcu nosim te. Mislim da si se malo zaletela. Ova pesma ne može ovako da se opeva. A telo pamti zagrljaj, usne svaki poljubac, jezik svaku reč, što boli kao da je žilet. Možda u studiju zvuči dobro. Treba da odabereš šta zvuči ovde dobro. Ćao, ja se zovem Teodora Bojić. Ja borim se, borim se, borim se, borim. Ja znojim se, znojim se, znojim se.
Dobroveče. Bravo. Moje ime je Tatjana Savatić, imam 18 godina i dolazim iz Novog Sada. I danas ćemo pevati pesmu od Relja, Sve si znala. Uje, Novi Sad. A? Da nisi vaga u horoskopu? Nisam. A šta? Izvoli. Na polju zima, ledi se kiša, ja po lažima klizam. No meni sve ti se sviđa, čak i ono što nisam. A da me nisi zavolela do ovog ne bi ni došlo. Sve bilo bi prosto, u ćao do ćao. Daj ne poredimo koliko nama bilo je dobro. Jer je malo po malo sve si znala unapred. Ovo je jako interesant. Zavolim jako, stavim te tek tako i rana stavim dalje. Rekla si bebo lagano i da lako ćeš sa mnom. Pa zašto se plače? Ček da čovjek bude repovalo. Ajde da vidim. Meni ovo je jako interesant. Ali pucaju prvi oni koji se plaše. Jako sam zadovoljna odabirom pesme. Bio je malo čudan osjećaj, mislim veliki zadatak, ali ja tu pesmu jako volim. Sve pregane vrsta, te čekaš me lepa, bez njega nervozna, a vezala bi me za sebe, al se ne veže vetar, bebe život me reže nekad, preživeo sam i ženi metak, pa na ljubav gledam iza leka, pojavim se s ružama, a ostavim u suzama, o s nama je ko ružan san, kažeš da sam užasan, ovakvi najbrže odu, ovakvi vole slobodu. Ostanu sami u pustinji, ide drugi mole za vodu. Pusti, sve si znala napred. Tatjana, ti si bila prošle godine? Jesam. Da, vidiš, sjećam se. Da, šiški. Pa bolja si ove godine. Hvala. Bolje, bolje. Mnogo bolje. Bolje i hrabro što... Zanimljivo, da. Interesantno. Nisi ti najbolje pevala, nisi... Mada si bolje repovala od nekih koji su se prijavili da repuju. I bilo je tu dosta nečega što je onako, ali generalno meni to nešto zanimljivo. Jako interesantno. Da. Ne mogu da ti kažem ne. Da. Ali mora neko da kaže ne, ljudi, nije tri da. Dobro, evo, ja ću ne, ali nije ovo ne. U stvari ne, ne. Neko ste ne. A? Nek bude dva da i jedno ne. Ništa strašno, daći ti produkcija priliku. Dosta napredak je veliki od prošle godine. Jes. Da. Hvala vam puno. Hvala puno tebi, ćao. Kaži mi, koliko si dobila da? Dva da, jedan ne. Dva da, znači produkcija odlučuje o tvojoj daljoj sudbini. Aha. Reci mi, to je prvi izbor pesme koju si izabrala? Da, da. Vrhunski, vrhunski. Nešto što možemo da očekujemo od tebe u narednom krugu, ako prođeš? Pa ja se ne bi dodam, ali Đorđijeva pesma. Možda Đorđijeva pesma, možda strava. Možda Đorđijeva pesma. Strava, znači Relje, pa onda ćeš od Nataše, ako prođeš, pa onda u finalu od... Da, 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 od, to je moja taktika. To je moja taktika, to bi bila i moja taktika. Mnogo mi je drago da si imala dva da. Hvala. Drago mi da smo se videli i nadam se da se vidimo u sljedećem krugu. Hvala. Užem audicija. Ćao, srce. Ćao, ja sam Aleksandar. Ja sam Anđela. Dolazimo iz Beograda i pevat ćemo vam autorsku pesmu Sole briljanti. Čekaj. A kako se prezivaš ti, a kako ona? Đorđević. Milosavljević. Aha. Jeste vi momak i devojka? Aha, samo... Čim ima? On bi hteo da mu ti budeš devojka, ali ti još uvek nisi sigura da žariš. Ti on hoće, ja neću. E, dobro. Pa to nije 50-50. Kao kad ja... Biće nešto, samo polak. To nije 50-50. Šta ćete praviti? Autorsku pesmu Sole briljanti. A počeli ste da radite muziku zajedno, jel? Pa tako je, da. I sad? I... Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Naša autorska pesma se zove Sole briljante, nastala je tako što smo se dogovorili, seli u kafić, ispisali tekst, našli bit, to jest bit je radio naš drugar, tako da napravili smo pesmu, ima 6 mjeseci, uvežbavali je.
Ti mi sijaš noću kao sole briljante. Gradom svi te znaju, po meni te pamte. Uzeli su sve naše sjajne dijamante. Ima da nam vrate sole briljante. Ulice vatre pod svetlima drila, sole briljante ti si bila. Ritam grada u stilu svitanja. A čime se baviš? Bez pitanja, ratovi zvezda, da li si svesna? Želim da sve znaš i kad si besna. Nela simfonija, dela impresa, oni paso una promet. Mi pravimo naše autorske pesme, ali nije nam nešto previše bitno da otpevamo na ovom takmičenju. Uzeli bi od nekog drugog autora ako mislimo da će to zvučiti. Uzeli su sve naše sjajne dijamante. Ima da nam vrate sole briljante. Ti mi sijaš noću kao sole briljante. Gradom svi te znaju, po meni te pamte. Uzeli su sve naše sjajne dijamante. Ima da nam vrate sole briljante. Idejak biznis, sjajni si dečko što... Veruj mi, nije bitno što misliš. Bogina. Uđem u rizik, zatvorim kasu pa z***. Misliš da bolji ste, ali brate niste. Sve što ja stvorim, moje liče. Što se sad trudite, prazni vam žice. Strava, baš strava će pevati pred njima. To su ipak ljudi koji za sebe imaju ogromne karijere, tako da drago nam je da imamo čast uopšte da pevamo pred njima. Slažem se, apsolutno. Kažite mi, vi idete kao par, tako, ako produžite dalje? Ili? Kako vi odlučite? Zašto pitate? Pa 50-50 ili... 100%. Radim na tome. Ali nismo i ti. Ne, drugari smo. Tako da, eto. Pesma ima nešto što... Ima. Zabavlja. Njen vers je bio cool, ali ti si sve vreme bio van bitan. Ne znam zašto. Nisam čuo baš najbolje sebe, pa zato. Možda malo trebamo. Ne, nisi bio ni u intonaciji u refrenu. Ona je pevala Anđela, okej. Okay. Mislim, okej. Okay. Kako se snašla, ne znam. Pesma mi se najviše svidala od svega. U smislu, ima tu neku mantrična je. Da. Ostala mi je u glavi. Dva najklimavija, da, i jedno, da, ne. Bukvalno. Zato što ima da, neka energija ima, između vas, da, postoji. Da, bukvalno to. Nešto postoji, nemam pojma šta. Hvala puno. Ali eto, eto. Eto. Hvala puno. Eto. Ajde. Ćao. Ćao. Ćao svima, ja sam Nina, dolazim iz Kruševca i imam 18 godina. Pevaću Lagana odamne. Strava, ajmo lagano. Da me povedeš, tu ću da ostanem gde me odvedeš. Tu ću da osvanem ja. Ja sam kao gram, a puknem kao grom. Ja sam kao dlan, kad padneš mi na nož. Što se uvijek pitaš da može bolje, sad će mi je sve što zasanjala. Volim što sam lagana. Idem u ekonomsku školu, završila sam nižu muzičku i to je to ovako, pevam u slobodno vreme. Za show sam se prijavila, ne znam, onako, bilo mi je zanimljivo, drugačije od svih drugih. Htela sam da probam tako nešto. A ja hodam konstantno kroz sve život ko lavica, meni ne treba zlato ako živim u Lazio. Znaj da ne pita zašto, ne pitaj da je granica, da igrat se s vatrom, evo mi samo marica. Da li me to doziva, da li je to samo potreba? Svatka. Od meni preslo. Dobro sam da si dela, meni je vas zakrila soba. Aha, Relja kralju. Ja sam kao gram, a puknem kao grom. Ja sam kao dlan. Šteta što ove godine neće. Padneš mi na nož. To se uvijek pitaš da li može bolje. Sveća mi je sve što sam sanjala. Imam tremu, ali nekako baš je lijepo što sam baš ispred njih. Onako, baš su velike face i to. Svašta se tu meni dopalo. Malo si se to uplašila kad si zaborila tekst, ali kao odlika velikih pevača da se iskopaju kad ne ide. Tako da, dobro je to bilo, imaš lepu boju, na neki si svoj fazon donela ovu pesmu, sve to pliva, sve to dobro, lepo pevaš, lepo izgledaš, onako, dosta jedno dobro predstavljanje. Hvala puno takođe. Imaš baš neki R&B, neki šmek u glasu, neke improvizacije takve interesantne. Na početku vidim malo si pogrešila, ono, vidim te sa pogledom, odmah znaš gde si pogrešila, da si malo niska bila negde i to mi se svidalo, odmah si se koregirala kao pravi profesionalac. Od mene imaš da. Hvala. Mene si bila predivna i od mene imaš da. Hvala puno. I od mene imaš da, tako da imaš 3 da. Zovem se Pavle Vasiljević, imam 16 godina i dolazim iz Kragujevca. Žao mi je, tek sad sam sve o tebi naučio, a najviše žao.
zalud sam te učio i da voliš do neba i da praštaš kad treba. Šta sam to stvorio, za šta se borio, da njemu bolja vrati sve. On je to čekao, ni hvala nije rekao. Šta sam to stvorio, za šta se borio, za poljubac i laku noć. I da pamti me sna, tu našu zadnju noć. Nisam iskreno svestan kako je zvučalo, jer nisam najbolje čuo u tom trenutku, možda i zbog uzbuđenja i zbog svega, ali svakako mislim da je za početak bilo u redu i bilo mi je, stvarno mi je bilo lepo, prijatno mi je bilo na sceni. Odlično. Cvise, ti imaš iskustva nek? Da. Bravo, bravo. Boja ti je ono puni vokal, jak, snažan. Mislim da si prvi ovo što smo do sada slušali ovakva boja. Baš mi fali ovakva muška prava boja i od mene imaš jedno veliko da. Hvala. Od mene nemaš veliko, ali imaš da. I od mene imaš da. Isto hvala. Ne tako veliko, ali si dosta dobar. Dosta dobar. Sad bih te ovdje cedio da vidimo šta tu još sve ima, ali možda da, pošto si definitivno prošao sa tri da, da sljedeći put dođeš sa nek bude pop pesma, ali nek bude malo drugačije od ove, da vidimo još nešto od tebe. Eto, pa eto, samo malo razmišljaj u tom smjeru. Dobro, hvala. Eto, živio. Pavle, dođi kod mene. Čestitam, brate. Hvala, hvala. Wow, jesi oduševljen? Jesam. Ma ništa, nešto mi nisi uverljiv. Nešto ne, bilo mi jako uverljiv. Lepo, da. Ne mogu još uvijek da saberem utiske i jesam, zaista jesam srećan. Možda se to na meni ne vidi jer sam pogubljen, ali to je samo zbog toga. Presrećan sam. Eto, joj, presmišljam, dobro. Zovem se Ćalić Milica Marija, dolazim iz Pančeva, imam 24 godine. I šta ćeš da pevaš? Večeras vam pevam svoju autorsku pesmu Ne zovi me. Ne zovi me, ne traži me, sada je jasno. Opa. Ja skidam se. Ajde. Zidzive. Skidanje, a skidam se, skidam se, skidam se ja. Dobre, sad, za kraj. Da, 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 da. Skidam se, skidam se, skidam se ja. Skidam se. Skidanje, e pa kidanje. Da, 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 pojde da, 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 da. Dobar tekst. Nisam više ona ista mala što pred tobom na kolena bi pala. I za mrvu tvoje ljubavi sve na svetu što bi dala. Da se vreme mi ne dole da ne moriš. Ne zovi me, ne, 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 ne traži me, ne, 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 ne zovi me, ne, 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 ne traži me, ne, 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 ne zovi me, ne traži me, više ti ne zanimaš me, ne, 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 ne zovi me, ne traži me, gotovo je, ja skidam se, ne, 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 ne zovi me, ne traži me. Ja se izvinjavam, molim. Zbog čega nam se izvinjavaš? Pa zato što nisam znala kad treba da krenem, kad treba da stanem, ali sam htjela da ovo bude najbolje. Pa najbolje? Super si. Pa ja sam se potrudila. Da. Šta da vam kažem? Ovom pesmom sam htjela da poručim da me više ne zove. Ali do sada, na? Ja mislim da ćemo to sigurno shvatiti. Pre godinu dana sam napisala zovi me, posle godinu dana sam shvatila don't call me baby. Da ne treba više. A posvećen je nekome, ili? Pa da, napisala sam 8 pesama, posvetila sam ih eto tamo. Sad su posvećene publici, ako se bude stvorila, a stvorit će se, nadam se. Normalno. Pa vidi, pesma ti je može da postane viralan hit, znaš, tako je. Ima, a još jednom refren, kako ti bio?
na solo, e. Ne, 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 ne zovi me, ne traži me, više ti ne zanimaš me. Ne, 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 ne zovi me, ne traži me, gotovo je, ja skidam se. I sad ulazi The Singer. To bi bio. Pa, boga mi, evo ti, možda on gleda sad ovo da imaš duet. Nikad se ne zna. Objektivno, bar jedno ne, nemoj se bojiš, moram dobiti. A šta ako bude hit? Pa ne, ja sam rekao jedno ne mora pa, dobiti. Zato što hitu uopšte nismo potrebni mi. Zašto? Pa ne trebamo mi, hit će znaći sam put. Ja ti ne dam ne. E, baš vam hvala. Eto. To mi najviše i znači. Želim ti znači. Uspeha da znaš. Hvala. Hvala vam puno. Hvala i tebi. Mislim da sam ulepšala ovaj yes. kreve. Yes. Stvarno si yes. nam ulepšala za finale. Ćao. Na, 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 zovi me. Ne traži me, više ti ne zanimaš me. Ma lezi dole. Nemoj da si pisa. Kome je posvećena ova pesma? Jednom Indijancu. Jednom mislim, Indijancu? Ja se izvinjavam na izdražavanju. Ali ja sam Indijanac, majko. Ja sam onda Pocahontas. Oh, wow. Ne, ja ne mogu da veram da se ovakve stvari dešavaju. Ovo nije bilo prethodne sezone, tako da ja bih želeo da ti zahvalim prvo. Zato što si, pazi, iz njih si izmuzela jako lepu reakciju. Baš je bilo, mislim, ne, pa... I meni je bilo drago jer sam videla da su se stvarno iskreno nasmejali, a i... Nemo ovo je... Pa ja ne treba se pojavljam na televizijski ekrane, ne znam šta je sam... Devojko, napisala si autorsku pesmu posvećena nekom Indijancu, ne brate, i ti sad promoviš svoju pesmu i svi je volimo. Pa meni je to drago, nego ne znam što sam ovako zatrokirala kao usporen film, ali dobro, to je... Nisi ti usporen film. To je zbog tebe, ajde da kažemo, to je zbog da, tvoje ja energije. Da, ja sam stvarno kriv zbog moje energije, ja ovaj preuzijem ovde vlast nad tuđim energijom i onda se desi ovako nešto. Nešto se desilo. Nešto. Ne, a, reci mi, ko je taj lik? Ma ne daj Bože, ne, ma, nećemo da ga... Da mi prezime, da kao naš... Ne. Taj čovek sada sedi sa mojim najvećim neprijateljem u krevetu i... Dobro, okej. Okay. Nećemo, nadam se da niko ovde nije tvoj neprijatelj. Ne, daleko bilo, to je nešto izgleda. Znači, nema neprijatelja ovde, ni kreveta. Ne, Bože, ne. E, ali hvala ti puno što si bila. Drago mi je da sam te videla i drago mi je da sam bila. Vidimo se možda i sledeće godine. Ćao, vidimo se sledeće godine, sigurno. Na, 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 zove me. Ćao, ja sam Luka Veljković, ja sam iz Švicarske i imam 20... Sorry. Ćao, ja sam Luka Veljković i ja... Ćao, ja sam Luka Veljković, imam 21 godinu i dolazim iz Švicarske. Ne, ne, zovi me. Ne, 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 zovi me. I... Treba ti taj Carmen što će nestati do kraja noći i taj tvoj dekolde što izbija mi oči. Uradi sve noćas što je u tvojoj moći da me ljubiš. Od toliko zvijezda i svemira, ti si moja jedina. Od toliko bića sam menija, pijana si pijana od lukija. Nadam se da sam oduševio koučeve, iako nisam 100% siguran da li su me shvatili ozbiljnim, samo to stvarno želim i sada i reći da ovo mi je jako bitno i ovo je jedino što ja želim u životu raditi. Da. Što si toliko pila, ono ko mene igra, to tebe nervira. Gledaju samo mene, te oči zelene i u oku jedna suza nebo. Da si dužna. Pa što ti je Marina, što si toliko pila, ono ko mene igra, to tebe nervira. Gledaju samo mene, te oči zelene i u oku jedna suza nemoj. Da si dužna, mila nemoj, mila nemoj. Ubit će me tvoje oči zelene, Milane moj, Milane moj. Milane moj. Ubit će me tvoje oči zelene. Milane moj, bravo. Didi. Dobro, ti si se lepo pripremio. Nemam glasa više. Pa da ćeš više. Pa šta će ti više? Šta će ti više? Ne, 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 ne. Ne zovi me, ne zovi me. Ja sam ti odmah dao jedno ne, ovaj... Pošto za tri dana nisi, okay. Ali si nas ovde zabavio i zelene i koje ovde sve oči imaju, svi smo gledali da, u tebe kako si tražio. Ja bih da te gledam dalje, ali još spremi se, ono, napravi show još više. Sigurno.
Mogu i naravno i druge strane sebe pokazati, to nije problem. Koje su to druge znači? Strane? Pa ono kao i chill i sve to. Da. Ma jok, napad. Ma kaki chill čovječ. Ne. Si eksploziv. Da. To je to, vidimo se. Hvala. Imaš ajde. Jedno ne, dva da, ćao. Produkcija odlučuje, pravila dobre. Se znaju. Vidimo se. Ja ovdje čekam čovjeka koji je sagoreo 500 kalorija, 5000 kalorija za, samo za ovaj nastup. Jesi dobro? Jesam, samo mi je glas malo suh. Polako, jedno, polako, dajte čovjeku malo vode. Ja imam genijalnu ideju. Napravimo novi kanal, IDJ Aerobic. Dobro. I ti ga vodiš. Ajde. Ne, pa, pazi, to bi bilo genijalno. Jesi se razgibao pre... Ako sam u top 12, može. Može. Evo, dogovorili smo se sa produkcijom. Ako je čovjek u top 12, pravimo novi kanal IDJ Aerobic. Ćao, ja sam Stefan Efremov, dolazim iz Makedonije, Sveti Nikole, i pevam Perije od Milan Stanković. Predivna ajde, pesma, jedva čekam. To beš omiljena pesma. Mislim, jedna ova. Da. Ajde, Stefan, da rasturiš se. Molim te, rasturi, molim te. Jako sam srećan što sam ovde. Volim cijel ovaj proces, ja sam ovo dugo pratio i pratim svoje snove. I meni je govorilo da treba dođem ovde, ja sam ovde i baš na moji lepi dani, baš sam zadovoljen. Zaboravljam, bacam sećanja usput da prate me. Kao verna pseta slut kad poletim, bol me razbije usprut zbog tebe mi. Nikla krila uzalud. Danas mi je rođendan, presrećan sam što mi ovako izgleda rođendan. Pola vernija, ako me pamtiš, još se lice moje isto smeje. Lepo peva, pa ne malo snagi. Bez tebe do ne rasipam kopelje. Ako me tražiš, bravo. Što sam ispod tvoje zadnje žele, tamo gde jednom puklo je, zaspalo srce je. Bravo. Bravo ste. Puno. Tri da. Ovde... A? Relja se, misliš? Ne, mislim se. Odličan si, lepo pevaš. Meni fali da pukne to u refrenu. Fali mi, ok, navikao sam da taj refren ide sa više snage u glasu, ali to verovatno nije tvoj manir. Ali sve vreme lepo pevaš, lepo zvučiš. Ne, kao da se plašiš da pustiš ga. Nisam, znaš... Iskreno malo, da, ovo mi je prvi put da nastupam ovako. Jako lepo pevaš. Ne, baš imaš prelepo. Prelepo peva. Nemoj da se štediš. Ti kao da se štediš, znaš. Tri da, ćao. Eto, to je. Eto, odlučiš u moje ime. Hvala vam puno. To ti je demokratija u razvoju. Stefan je dobio tri da, nadaćemo se da će on malo da se sad iskajpuje. Evo ga, spašću nesvest. Ja malo dođem pri sebi, zato što stvarno ovo nije mi jasno. Ovo mi je prvi put da nastupam, nikada nisam nastupao do sada. Zadovoljan sam, postoje stvari koje bih promijenio, zato što to je normalno, valjda. Ali tu smo da učimo, ja sam dobio, tako da... Svaka ti čast, jel neka pesma sledeća, neka balada ili... Pa može i balada, može i brzo. Majmo brzu baladu jednu. Sve što treba, ja sam tu da pevam. Tri da i vidimo se u užem krugu, brate moj. Vidimo se, brate. Ćao, brate. Nažalost, nema mesta za sve u užem krugu audicija, ali svaka prilika donosi novo iskustvo. Dobar dan, ja sam Marija Križanac, dolazim iz Osijeka. Po snegu ostavim svoje otiske, kada lavina dođe skloni me. U očima so što topile, kada lavina prođe voli me. Lepa ti je boja, međutim to ne znači da je dovoljno. Tebi se tajni, da mi opet fali. Opet daj mi sad za kraj. Mnogo stegnuto, mnogo napeto, mnogo... Ništa nije izašlo. Preposno se, stvarno. Što se misliš ko da ne znaš da je moje ime nada sve dok svane dan. Znači, obraćaš mu se i ovako. Ti si takav kad... Ne... Pa možda se plašiš, to je gad. Pa malo treba. Smejam se kada, do smeha mi nije. I stojim ko stena.
ka druši sa... Sada da puštiš glas i ti zastanuješ. Vajda ti fali malku da veruješ poveći o sebi. Slažem se. Što bi si te u gradu znali, ako ne bi sve ti dali, pazi se ti me nezgodne, suvaš nezgodne. Dobroveče, ja sam Slaven Erceg. Su ti sule cipele, na polju znam da kiša lije, još su ti veli obrazi. Slavene, malo si... Pa ne, mislim, uđemo u refren iz potpuno drugog, znaš, ne znam, evo, nije mi za prolazak. Slavene, hvala ti. Hvala vama. Bolje me zovite Šibe. Ajde, Šibe. Tako hladno, hladno, tako hladno. Aleksa. Aj ti. Hvala te. Zdravo svima, moje ime je Nina. Dolazim iz Obrenovca, imam 17 godina i pevaću vam svoju autorsku pesmu. Izvali, Nina. Nedelju dana pre audicije nastala je moja pesma. Nastala je tako što je bilo izazvano nekim događajima i ostalo i onda sam samo uplovila u čitav taj pojam stvaralaštva zato što nikada ranije nisam. U tami srca osjećaj prište, scene prošlosti sad me tište. Kad bili smo mi jedno sa drugo u snu, suze teku mi još niz lice, dok tuga kao magla uvlači se. I gubim taj razum dok to ne... Imam jaku želju da im pokažem sve što znam, da to bude ono moj maksimum. Soba je prazna, moj bol je sada kazna. Neću da volim te, ne. Neću da volim te, ne. Ne. Meni Bravo, Nina. Super. Šta si radila sve na ovoj pesmi? Sve sam radila. Sve si radila? Da, muziku sam sama osmislila, jel? A tekst također. Mislim da je ovo vrlo jasno. Ovo je prijatno, da kažem, iznenađenje, osveženje. Meni ovakve muzike i nedostaje. Jako mi je drago što ovaj, si mlada i što si pismena muzički. Vidimo se. Jednostavno smatram da je ovo savršena platforma za mlade talente. Veliki uspeh je to što sam dobila 3 glasa. Zdravo, moje ime je Katarina Dakić i dolazim iz Beograda i imam 24 godine. Sada ću se pevaš? Pevaću vam Suze za kraj. Ajde. Katarina, izgledaš kao da imaš 16 godina. Hvala. Kad budem imala 50, to će mi biti još bolje. Znači će ti mnogo, veruj mi. Da bolje moglo je, duže bi trajali. U ime ljubavi sve smo učinili. Ti gazio si srce moje, a ja sam ti dopuštala. Jedno drugo mi smo bili, loša procena kao ja. Druge mogu da te vole kao ja. Za zrno ljubavi da mole od hiljadu njih, jedina znaj, suze ti čuvam za kraj.
IDJ Show za mene predstavlja početak nečeg novog. Ovo je zapravo moja životna prekretnica da dam otkaz u kancelariji, izvinjam se, i da počnem zapravo ozbiljno da se bavim onime čime želim i što mi ispunjava. Nadam se da moja firma neće gledati ovo. Da, sve druge mogu da te vole kao ja, sa zrno ljubavi da mole kao ja. Po meni baš si ti ono, bez, lako da prolaziš dalje, nego šta dalje, znači u smislu da radiš malo više na, ne da preteruješ, znači daj na momente maksimum, ne moraš celo vreme ono da bude agresivno, inače od mene baš veliko da. Hvala puno i slažem se sa vama. Hvala. Jako si lepa. I odbrala si veoma tešku pesmu, ali si se izborila sa njim, sa njom. Kad kažem izborila, tako i mislim, malo je bilo borbe. Ja bih voljela da u budućnosti pesme koje biraš kada ih izvodiš, da nam ne zvuči i ne izgleda to kao borba, nego uživanje. Ja podržavam jako školovanje, generalno, pogotovo školovanje vokala, ali školovani vokali malo znaju da budu, kako da kažem, ja volim i greške. I greške su u redu, više insistiram na emociji nego na tačnosti. A veruj mi se, ovo što ti pričam je sigurno i glas publike, a mi pevamo publici. Tako da se nekako oslobodiš malo svega toga što treba sad da se pokaže da si ti to razvalila, jer nisi večeras, ali si bila jako dobra i jako dobro pevaš. Donekle delim mišljenje sa njima, ne potpuno, a volao bih da te vidim u nekoj, da te čujem zapravo u nekoj nežnijoj pesmi. Manje pretenciozno, sa manje želje da se dokažeš, a sa više želje da uživaš na sceni. Tako da... To sam isto rekla i ja, ti si rekao da se delimično slažeš sa mnom. Zašto ne možeš da priznaš da se potpuno slažeš sa mnom, da kažeš da, Nataša, baš si upravo bila. A zašto ti nisam slušao? Zašto ti ne dozvoljava ego? Ne razumem koji ti problem imaš sam. Nego te nisam slušao. Pa, ali pretpostavljam da se slaži. Viš, nije te ni slušao. Pa i kad me ne slušaš, to nešto govori. Da. A šta? Pa da me ne slušaš. Ima neko i ko me voli. Pa da, ima neko. Ima neko i ko me ne voli. I poštuje. E, ja poštujem. Pa na čudan način to iskazuješ. Da, imaš tri da. Hvala puno. Zdravo, ja sam Nika Purić, imam 16 godina i dolazim iz Beograda. Pevanjem se bavim od svoje 6. godine i pevat ću vam Zagrli me od Adila. Nika i ja se znamo sa dečjih takmičenja. Jel da? Nika je bila jako mala kad sam ja prvi put bila u žiri. Ako kaže peva od 6. nije mogla manja da bude... Sad je rekla da peva od 6. godine. Pa. Po dečjim festivalima se kaže. Pa to kažem, ne, nije ni čudo. Bila sam na jednom šou dečijem kad sam bila mala. A, bravo. Šta me prekoravaš? Ti mene maltretiraš. Ne bre, ženo, šta ti je bre? A Nika izvoli. Retko mi dolaziš, negde život ti je lep. Često sam se molila za to. Ako me potražiš, znaj da čekam za uvek. Ne verujem još u prekasno. Zagrli me, sada kad ti nisam niko. Oživi dušu, duguješ mi bar toliko. Poljubi me još više, nek zaboli. Mislim,
da uvek može bolje i mislim da sam sad mogla bolje, ali u tom trenutku je to izašlo iz mene i sasvim sam zadovoljna. To kada imaš 13, 14 i 15 godina, to su negde godine, kao, Darko, kao producent će ti možda to bolje reći, gde se nekako sve namešta da, još da. Uvek. I gde, što se kaže, nisi ni, ni velika ni mala. Ovaj, tako da je ovo najkritičniji moment kad si mogla da se prijaviš na takmičanje za ipak velike, ali ovaj, ja od pratim, da kažem, pratim te od kad si bila jako mala i jako navijam za tebe. Ja sam sigurna da ćeš se ti baviti muzikom. Meni je super, Nika. Baš je, ja volim tako, 16 godina je najbolje vreme da počneš da radiš. Od meni imaš jedno veliko da, imaš koristiš glas na neki svoj način, imaš svoj neki izraz, vidi se da imaš iskustva samo po držanju mikrofona i kako se mestiš, znaš, kao da se sama no, kompresiraš. Na sceni, mislim, to, tako to da, se vidi, da ja na to mogu samo ti dam veliko da, ne mogu Hvala. Nikako ne. Tako je, a ja moram da ti dam ne da bih nekako izbalansirao ovo i potrudio se da budem pravedan, jer objektivno nije tvoje pevanje ovaj put bilo, ja verujem da možeš da pevaš mnogo bolje, ali objektivno ovaj put tvoje pevanje nije bilo za tri da. Bilo tu dosta grešaka koje ako sad nisi čula kad ovo izađe čućeš, tako da od mene imaš jedno ne, isto tako kao podstrek, a verujem da će produkcija odlučiti da te mi gledamo ponovo, jer ja te ne pratim od Melena, tako da ne znam, a imam želju da te upoznam i verujem da ima svašta nešto u tebi zanimljivo što tek treba da vidim, a sad objektivno nisam uspeo i sada nemam to neko predznanje i da ti nisi rekla da se takmičila, pitanje je kako, kako bi glasio. Tako da zagrizi to onako hrabrije sljedeće. Hoću, hvala vam. Ćao. Uživaj. Ćao, čao. Ja sam Aleksandro, Ćao. Dolazim iz Austrije i ja ću vam pjevati autorsku pjesmu svoju. Kako se zove pjesma? Nema još naziv. Bez naziva? Dobro. Znači još nije unreleased, a? Da, unreleased. E imamo znači čast, ajde, premijera. Da. Dobro. Ja se prijavljam već po treći put i treća sreća i čisto snimam, bavim se muzikom. Došao sam sa idejom da me i čuje svet i da malo dobijem na poznanstvo. Nova ljubav, nova navika, tera me da menjam pravila. Verovatno sam poludeo kad sam to dopustio. Ti je u mojim kolima, svetla neon po nama, padaju, a ja ljubim te. Ovo je kao u mojim kolima, ovo je kao ono ti je u mojim kolima. Juice Funky J. Sa srcem kvarnim, pa opet naga, sa mnom sama, u mome si naruču. Iskreno, nastup mi je bio top, znači svi su se smijali na početku, džuskali uz pjesmu, znači bilo je baš zabavno i super. U tvojim kolima, kao dim od cigarete, sve tako kratko trajao, kada padne novo večer, da ponovo probamo. Kad sve zvijezde ću te znaj. Znači u kao kolima, dimo cigarete, a? Mastuje cijelu pesmu. Molim još jednom. Taj koji ti je prodao pesmu, mastuje tuću. Natašu kao coacha obožavam, znači ona mi je ono top, stvarno, volim je, da. Valjda nije tekst istina da toliko kratko traje, a? Koliko dimo cigarete. Šta je rekao? Vidi, brate. Ovako si interesantan, šta ti kažem. Pazi, nekad se desi ovakve pesme da postanu veliki hit, da znaš. Osjećam se, mislim, dobro se osjećam, zadovoljen sam sa nastupom, ali ono malo razočarenje, naravno, da. Šta rade ovi? Šta je ovo? Molim? Nekako se desilo, Trine. Imaš strašnu harizmu i energiju, ali da, nije ovo bilo, brate. Na nivou koji bi mi voljeli da bude. Parelja mi je prvi dao ne, tako da, mislim, bilo mi je super Elja, kao Elja, ono, top je isto, ali da, dao mi je ne. Nisam očekivao da ću dobiti tri ne. Ja sam Pavle Kaličanin, dolazim iz Kraljeva, imam 25 godina.
i otpevat ću vam pesmu Dugujem ti sebe od Lexington benda. Taj osjećaj na početku samom stajanje ispred tih vrata i čekanje da eto, pokažem taj neki svoj talenat je bilo veoma onako napeto. Dugujem ti sve na svijetu, sto jednu želju u buketu, neostvarene davne snove, obećane prinove. Dugujem ti sve na svijetu, sto jednu želju u buketu, neostvarene davne snove, obećane prinove. Dugujem ti sebe. Bravo, brate. Imam jednu molbu za tebe. Nekako mislim da si u svojoj zoni. Volao bih da, ne znam, je li ti komfortno da za pola tona ton digneš, da vidim kako je kad ti je glas... Nemoj više, ne. Jel bi mogao? Pa mogu bi da probam. Refren, s pola tona digneš. Baš. Za pola tona da podignem... Da. Baš. Da krenemo od refrena. Samo refren, ma da. Samo čujem kako je glas. Dugujem ti sve na svijetu, sto jednu želju u buketu, neostvarene davne snove, obećane prinove. To je to, ovo već sam ja. Ali eto, trebalo je možda malo eto, kao te njihove pomoći, na čemu im neizmjerno hvala. Meni bolje ovako kad bolje, nije upravo. Bolje, baš ovaj... Hvala na to daš. Znači da ti treba nešto da te malo da se... Ajde onako... još pola tona. Da sveš, kad, možeš da ti. Da bude malo teško. Ajde, malo ti bude teško. I da nas malo razvežeš. Ajde, slobodno. Dugujem ti sve na svijetu, sto jednu želju u buketu, neostvarene davne snove, obećane prinove. Dobar je, odlično. Dugujem ti bolje dane, sve subote preplakane, nek protiv mene upotrijebe sve ove dokaze. GG. Da dugujem ti sebe. To je to, meni je se... Stari... Da. Hvala najljepše. Od mene imaš da. Pa i od mene imaš da. Start je bio malo onako nesiguran, ali tremica se čula, ali ovaj, baš sam se prijatno iznenadila od strane Relje, što je izvukao onako, čini mi se, maksimum. Meni je jako bilo prijatno i mislim da treba da se gleda. Imaš tri da, tako da gledamo se u sljedećem krugu. Hvala najljepše. Eto, lepo od tebe. Ćao, ja sam Anja, imam 18 godina i dolazim iz Rume. Volim sport, isto koliko volim i muziku, tako da eto, podeljena sam na dve strane. Ti si mi jedini poruk igre, jedini otrovi lek. Tebe još u sebi brišem, polako gubim bitku, ne mogu da dišem. Sada nek te život boljoj da, kad te nisam čuvala ja. Kada dođeš mi... Kad sam stala na binu, mi je... Odlično mi je bilo. Hajde, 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 mili. Hajde, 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 mili. Hajde, hajde, kući vrati se. Oh, oh, oh. Predajem se bolu i dižem ruke u vis. U postelji prazno još dišem tvoj miris. Ne mogu da se otrezim još i bol tera svoju Ja sam sve vreme između toga da ne povredim tuđe osjećanje i tako to, ali šta nemo, došli ste na takmičenje. Ono što mi se kod tebe sviđa je tvoja boja, a sve drugo je bilo onako malo klimavo. U redu, hvala.
Pa ja sam sve vreme žmurila da mi tvoja lepota ne bi odvlačila pažnju, zato što si prelepa i čini mi se da je vrlo fotogenična i da će te kamera voleti strašno. Ti imaš jako interesantno nešto u vokalu, što je jako neartikulisano. Znači, to neki taj ukras koji je kao između nekog jodla i nekog etna, nešto, to je jako interesantno, samo treba nekako da se, znaš, kao dijamantić koji je kao to, ali treba da ga, znači, mislim da treba puno da radiš, da ti Relja na kraju nije dao, kako se zove? Ne. Ne. Dao, ne. Ne, dala bih ti ja. Probaj sad nešto, ako ideš dalje, probaj nešto baš različito od ovoga. Eto, Važno. To je moj savjet. Hvala. Hvala tebi. Hvala tebi. Dobro večer, ja sam David Ioannis, idem od Makedonije. Dolazim iz Makedonije. Ću da pevam Lazano, Kilometre. Ajde, odlična pesna. Polako. Malo imam trema. Ajde, David, oslobodi se. Uživaj malce, ajde. Ajde, David. Kilometri odam dale, daleku od sebe. Kilometri odam dale, daleku od tebe. Daleku od doma, daleku od... Što naprave, daj. Išla matrica, ništa nisam se čuo, sve je bilo preloše i... A znam da mogu i sad mi je jako krivo, jer sam jako dužo vežbao. Znači, sve zaboravi sad što je do sad bilo. Nisi uopšte otpevao ovu pesmu, niti smo ti mi dali dva ne. Maš tako. Sve zaboravi i nemaš razlog da budeš tužan, okej? Okay? Čekaj. I evo, sad se mi upoznajemo. Relja, Nataša i Darko, izvoli, pevaj šta god ti želiš. Može da otpevam nešto... Može. Što god ti želiš. Na suvo. Šta god ti želiš. Ajde. Nataša pričala sa mnom, ali ja ne mogu da pevam nešto što ne mi leži. Sam se spremao duže, sam znao da ću da dođem i razvalim i onda ništa. Negde tamo život mi je svega dao, a ja bih s tebe samo... Zaslužio si sad još jedno, da ti kažem. Jesi s ovim zadovoljni? Pa nisam. Mislim, ja sam i znao da neću da prođem dalje još kad sam promenio pesmu. Mene ovo pesme ne leže i... Da, koja ti leži? Ja kad hoću nešto da se pokažem, sam jako uporan i sve. Ja ću da i njima kažem, ja ću da sljednu godinu opet dođem. I to nije, ali mi je jako krivo. Nisam uradio to što hoću ja. I treba da radiš malo i sa nekim ko će ti pomoći oko strahova, oko tih stvari, ja sam... razumeš, ne muzički, nego da radiš na sebi, na svom samopouzdanju i na tim strahovima i blokadama koje imaš. Da. Znaš? Dobro. Ja ću sljedeću godinu se opet prijaviti. I treba. Tako je, u međuvremenu, kao što ti Nataša kaže, retko kad ti život servira ono što bi ti baš voleo i za doručak i ručak i večeru, život ti servira svašta nešto neudobno i valja izdržati to. Tako da, ajde, budi hrabar. Hvala. Gledamo opet sljednu sezonu. Ajde, šta. Doviđenja. Ćao. Ja sam Bana Sredanović, imam 16 godina i dolazim iz Novog Sada. Priželjkujem da uđem u top 12. Niko nije više voleo tvoje mane i ledio i goreo sve one dane. I bio tu kad niko nije da ti osmeh vrati, znaš ti. Lepo. Samo sam imala u glavi da se, pošto je prva audicija, da se pokažem najbolje što mogu. Mislim da sam uspela u tom. Iako nisi moja krv, moja duša si, cvet pro cveta buntovni. Da zavoli i sve će biti kopije ove ljubavi, jer te neće umeti.
bićeš uvek neko moj. Bravo si. Moja dobra vest je dana je. Ovo sam pritisnula od sreće. Bam, bam. Ovo je od sreće. Srećni smo, ludilo si. Ovo je od sreće, fantastično si. Ovo ne, naravno nije ne, nego veliko da. Tri velika da. Bravo. I baš si nas, kako se to kaže, fali mi reči. Pa, osvežila. Fali mi ljubava, srce me šalje tebi. Osvežila, da. Ćao, vidimo se. Doviđenja. Ćao. Bravo. Bojana, dođi vam. Jel, treba mi mikrofon, evo ga. A nisam spremna za pričanje. Zašto nisi spremna za pričanje? Upravo si dobila tri da i tri ne. Pa, ali imam tremu kad treba da pričam. Aha. A okej, okay, da ti peli. Dobro večer, ja sam Aleksandar Miletić, dolazim iz Ivanjice, imam 19 godina i repujem autorsku pesmu. O sebe mogu da predstavim kao repera i tekstopisa. I to je jedna od prve tri pesme koje će izaći na mom nadstojećem mixtape-u. Dobra najava. Pesma se zove Gradski. Gradski? Ajde, bratski. Ajde, Relja. Ajde, bratski, daj mi gradski. Ti da oceniš za sve nas. Tako je. Nisam se dočepao trotoara sa svih strana. Uvek neko najđe da smara. Nema kanala, svaki dan mi je do jaja neka hvala. Ako drugom bi odmah dala. Vidi sada, sine, uči zanat. Nije za nas, isto što i za vas danas. Ništa drugo nego novi talas. Ajde, DJ Show. Ja mislim da je savršena platforma gde može neko da vas čuje, da vas primeti. Eventualno, gde možete da testirate sebe, svoje granice. To što i preterivanje, moje plivanje šalje vas na umivanje. Dođi lepa, da ti kaže leka, da se rep radi zbog gleba. Ne bi bilo repa, ne bi bilo svega, što bi me zamajavalo drugačije. To shvatamo, rep nas je odgajao. Ili si za masu, ili si za bolje trasu. Kada lažu, na reči ne znaju da stave pastu. Ako izgubiš maštu, a nemaš da platiš račun. Svi snovi i problemi se pretvore u flašu. Gubim razum, ludim, vadim zazu. Veruj bratu, nisam prestao da pratim stazu. Mnogi su žedni, ja radim šta želim po želje. Ljubav je pravila, čuda što nisu milijarderi. Spusti se na zemlju, nisi bog. Nikako, ne znam ko si, ali vidjet ćemo ko je ko. Svi bi pare, moći, slavu sad. Prvo pare. Mora na pleju, izvinite, nemam kad. Svaka vaša riba je hope. Nisam njen, nisam tvoj, neću da vam budem broj. Ajmo svi gore, ruke za rep. Za boom bap i moju braću verne pse. Ti drugi vers, a? Jutro je takvo da moram da kuliram i kruziram i svakog dana borim se jer bi da uživam i smorim se kada... Kada mi prekinu matru. Kaži mi, traka, ko je radio pozadi bit? Ili ti je sve internet? Nisam ja radio. Nisam. A, pošto stvarno je ludilo, ali... Dobro, mislim da si ti radio, zato. Cool si. Ali, ne znam šta sam čuo, okej, čuo sam da iz ove pesme sam skapirao koji žanr, koji pravac hip-hopa gotiš, ali dalje od toga nisam dobio. Volio bi da me nekom svojom novom pesmom uvučeš u svoj svet, da upoznam tebe više od muzike koju voliš, ako me razumeš šta hoćeš ti kažem. Super si, imaš dva da i jedno ne, tako da... Uvred. Ostaćemo na tome, da. A? Okej. Okay. Hvala. Hvala ti. Nažalost, nema mesta za sve u užem krugu audicije, ali svaka prilika donosi novo iskustvo. Anora. Anora, a interesantno. Nosi sa sobom amanet, svi ovdje... Dobro. Da juče ja si ti... Dosta. Stani, dosta. Dosta, polako. Pevaću pesmu prošlogodišnje učenice Leile, Amanet. Amanet, sve mi se ne ostaje. Amanet, amanet. Teška pesma je, definitivno za pevanje. Da budemo kriterijumi, da budu... realni. Pevaću vam Edita Magn. Opet bih ti dala sve živote. Skote, ubijaš me, rane ne postoje. Ubijaš me tom lepotom, piješ suze moje. Da li da budemo brutalni ili nešto? Nekako imala sam utisak da si izašla, da si se paralisala i da si dala 2% onog što unutar tebe postoji. Uvek možeš me potražiti.
vremena, naša tijela bit će spojena i kad mi srce emigrira. Kad je počela pesma, naš Boju je uhvatio i po... Ok, ali mislim da po nekom kriterijumu koji smo uspostavili ovo, maksimum dva da, jedno ne. Umetničko ime Valex. Ajde, Valex. Dodir koji jednog dana sve značit će. Meni nije bilo dobro ovo. Valex, šta ti kažem? Možeš bolje, definitivno. Vam pevam moju pesmu u rap. Vozim te u Rari, 200 po sati. Svaki vikenda u druge apartmani. Kad si došla? Falš, tako da nemamo zašta bi se uvatili. Treba tu dosta rada da bi kao ta tvoja autorska pesma zvučala dobro. Kako tako dođu? Pa ne znam, Nataš. Ne znam, evo, delimo sudbinu. Ja sam Đurđija Stojančić, dolazim iz Zemuna. Prvi mi je javni nastup. Imala sam možda u osnovnoj školi. Srećan broj mi je 3. Tako da baš mi je drago što sam ga dobila. Tvoje ruke i dalje se tresu, jel me vidiš kad osjetiš sreću? Jer toneš, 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 tvoje reči bole, bole, bole. I koliko sati bacit ću, tvojih ruku naći ću, mjesec mlad. Laku noć, spavaj sad, toliko ruža spalit ću, jer mi sećanje vraćaju plitak sam dimuna, dok ne priznaš da toneš, toneš, da te tvoje reči bole, bole, bole. Aj, ja idem dole, dole, dole. Meni je ovo san, ono, od malena, da se bavim tim, ako stvarno mogu da pišem pesmu i da živim od toga, ja sam srećan čovjek. Kad utone, stare rane bole, i koliko sati bacit ću, tvojih ruku naći ću, mjesec mlad. Preslatka. Noć. Spavaj sad, toliko ruža spalit ću, jer mi sećanje vraćaju plitak sad. Ludilo je! Bravo! Meni od***a! Dok ne priznaš da toneš, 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 da te tvoje reči bole, bole, bole. Bravo! Hvala. Ludilo. Ludilo. Ovdje piše da su te drugari na gol. Nisam očekivala ovo, hvala. Ja, verujem, nisam očekivala. Presrećan što si nam. A čekaj, piše da su te drugari nagovorili. Da, drugari su me totalno nagovorili. Eto, vidiš kako je dobro kad imaš dobre drugare. Imaš ti dobre prijatelje. Drugari, oni su mi ovdje čekali, pošto smo ovdje jako dugo. Čekali su, donosili su mi hranu, tako da imam 3 sata sna, ali eto. Reci ti nama nešto više. Ja bih volila da saznam nešto više o tebi. Znači, ko joj, ne si znam, ti? Ja stvarno, evo, gde živiš? Da ne znam, nisam mikrofonom, otkud ni ne treba. Znaš ti sve. Hvala vam, stano puno. Znači, ne znam, završila sam nižu muzičku. Dobro. Komponujem, pišem otkad znam za sebe. Kad smo bili mali u školi, bio neki školarac kao časopis i ja sam komponovala pesmu. I to se pevalo na rođendanima. Ja sam išla na glumu. I moji nemaju sluha. I to nisu me upisali. I šta? Ne, moji nemaju sluha toliko. Prosto ne pevaju. Inače. Išla sam na glumu u tom periodu. Imala sam jedno 9 godina i tad sam otpevala tu moju pesmu i sve babi i dede su bili u fazonu, pošto je bilo u staračkom domu. I sve babi i dede su bili u fazonu. Bilo u fazonu, koliko na dugo ide u muzičku. Tamo ja kažem, neće da me upiše. Neće, neće, nije htjela. Jel su te upisali na kraju? Da, na kraju su me upisali, malo sam kasnila. Daj opet referen, samo malo. Toneš, toneš, toneš. Tvoje reči bole, bole, bole. I koliko sati bacit ću, tvojih ruku naći ću, mjesec mlad, laku noć, spavaj sad. To je to. Laku noć, spavaj sad, mi prelog. Jer mi sjeće vraćaju plitak sam, dimuna, dok ne priznaš da to ne. Kako ima neki sve glagan. Wow. Ludilo, ovo je sigurnih 3 da, je li tako? Da, da, ja bi provela noć pričajući sa tobom, zato što si mi jako interesantna. Super je ovo, i reči su predivne, baš su. Hvala vam. Imaš neki šarm, ne svetski šarm. Hvala mi. Hvala tebi. Mislim i na engleski treba probaš. Šta si u horoskopu? Odlično. Škorpion.
Love Scorpio isto kao i ja. Evo. A kad si evo. Rođena? Sriba. To već evo. Ne znam. To... Da, to dotle znam. Evo, Relja kralj. A čekaj, čekaj, evo, a kad si rođena? 13. augusta. Može. Mašimo se malo, ali može. Dovoljno si svega dobro donela. Imaš tri da i ovaj, jedno čekam da se družimo ponovno. Hvala. Hvala ti za sve što si nam donela. Hvala vama, puno hoću. Nadam se da se vidimo i sve. Vidimo wow, se. Bravo, bravo, bravo. Ovo je to što tražimo. Hvala drugari, sad idemo na pivo. Nije problem. Zdravo, ja sam Onur, dragam od Skup, imam 23 godine. I momentalno studiram na ekonomski fakultet. Imam mnogo trema. Smiri se, Donur, ajde. Što ke peješ? Ke pevam perje od Milan Stanković. Šta je? Nema ništa. Ne, dve stvari su mi svešte. Kad god se pojavi neki, kao, neko ko repuje, kao podrazumio se, ću ja da pričam. Kad god se pojavi neko iz Makedonije, mora priča Darko, a ako je perje, tu se pali Nataša. Ajde, brate moji. Ajde. Sad izrepuj nešto. Odrepuj perje i taj da. Šalimo se, brate. Navijamo za tebe. Da. Mislim, ja navijam za tebe. Zaboravljam, više nisam neko tvoj. Može opet. Što je ono? Sve u redu. Šta? Zaboravio sam tekst. Ajde, ajde. Ajde, ti. Tako je, aj, sigurno. Bol me razbije odno za druge me. Na binu kad sam se pojavio, kad sam stavio, nekako sam se srušio. Zbog svetla, zbog reflektora. Budi bar pola vernija. Ako me pamtiš, još se lice moje isto smeje. Bez tebe dane rasipam ko perje. Ako me tražiš, tu sam ispod tvoje zadnje želje. Samo gde jednom puklo je, zaspalo srce je. Pritisnula sam ovaj taster zato što sigurno nismo oduševljeni, ali isto tako smatram da si se oduzeo od treme. Oduzet si, paralisan si i zato bih te zamolila da ako možeš malo da spustiš energiju i da onako da se malo samo da udahneš, diši i eto da otpevaš još nešto. Onur, smiri se. Znači, ali nije sme na tvoja samo, strana. Znači, probaj da samo ono, sastav. Znaš, se sluša deka peješ mnogo ubava, međutom davaš 5% od toga što možeš. Promukao mi glas, ja. Ništo ne sme ne to, šuška molika, temno je, tajno moja, a vo duša sveta tveneri. Pa mislim, intonativno je, kako da kažem. Vidi, on je da produži dalje po meni, ne, da ga vidim. Dobro, neka, onda neka bude moje. Da. Tenđeri. Mislim da kada služaš da odiš po natamu, međutim treba mnogo povek da se potrudiš, mnogo povek, da se opuštiš, da bidiki stvarno možeš. Ne, da ne možeš, ne bi li ti go rekao ni Nataša, ova, ni Relja. Pa si ja ništa rekao, nisam. Ja ti neću dati ne. Halo! Pa vi to tumačite kako dođete. Imaš daj i od mene. Hvala. Ajde, gledamo se. Ako produkcija tako bude rekla, vrhovni poglavar. Pa promukao mi glas, a ovo mi je bila ona i posljedna šansa, zato što ako ne uradim ništa, moram da idem da radim u Kipar. Baš ne bih volio, šta bude biti. Ja sam Tijana, dolazim iz Makedonije, imam 24 godina, studiram informatičkih nauka, ali sam završila srednju muzičku školu. I mislim da to je to. Ja volim muziku i volim da pevam i mislim da mi je to i životna želja da budem pevačica, ali nek bude šta bude. Sad, da ovo s tobom ljubav je, baš zato što je stalno rad. Ako ne ide nam da smo par, ako ne ide nam da smo tajna bar,
veruj mi da ostaje nam samo jedna stvar. Hajde onda ništa da ne budemo. Hajde onda ništa da ne delimo. Ja sve više tvoja dam voda, a ti sve više stran, ti srećan nisi. Sa tobom klizim na dno, ma hajde ipak ništa da ne budemo, da ne budemo. Tijana, imaš убава боја, дефинитивно пееше. Ја мислам дека треба малку повисоко да отпееш песната, подобро ќе звучи, али све е прецизно, све е точно. Не ради се овде о грешки, него, знаеш, промашиш висини, не добие ту емоцију која заслужува песма, пошто си одабрала таква песма која сви тражиме ону, тај рефрен да заражи мало, знаеш. Тоа е моја нека замерка, ако е замерка односно на твоја пејање, пошто искрено мислим да можеш још да покажеш. Тако да, ово е да, ние вау да, али од мен имаш едно да. Ја буквално не знам сад што да ти кажем, сем да мене фали магије неке. А магија е јако потребна на сцени. Ја ќе ти дати да исто, али некако покушај да унутар себе pronađeš to nešto što će nas da očara. Jer muzika jeste čarolija. Ne, ovo je za mene najklimavijih tri da, ali je tri da. Tako da prolaziš dalje. Hvala vam puno. Ja sam generalno nezadovoljna to što se desilo tamo, ali sve fino, imam tri da, tako što idemo dalje, idemo bolje. Ovo ću da dobijem najjača da do sad. Da vidim najbolje sljedeći krug. Zdravo, ja sam Paula Kostelac, imam 18 godina i dolazim iz Zagreba. Predstavit ću vam se kao Pauli, to je moje umjetničko ime, sa pjesmom Nika fane ne znaju od ko ste. Izvoli. Izvolite. Puno noći pesanih, ja bi znao i tva put oči uvezani. Da te nađem u mraku, moj sedativ, alkohol i ketamin. Dođeš mi pa ne staneš ko tak na hladnom staklu. Ja lažem da ne osjećam, dok praznim flaše sam. A pevam i plaćam kad te pogledam. Kada sam izlazila pred koučeve, opustila sam se dosta, pošto sam bila pod velikom tremom, jer sam vidjela da su i koučevi opušteni, tako da je to automatski i mene opustilo u toj situaciji. Od Beograda ostala mi samo jedna ulica kojom prolazi. Nataša je u mom životu pozitivno iznenađenje. Nisam znala da je toliko zapravo draga osoba. Toliko onako vidiš joj u očima da osjeća kad pjevaš i da se divi nečijem talentu, i meni to puno znači. Hladnim zorama čekam da se nasmejana pojaviš, vrata otvoriš. Darko? Dala si nešto, druga emocija u pesmi, tako da... Hvala puno. Mislim, kao продуцент, аранжер, знам да тоа е нешто посебно, имаш тај талент. Можеш да радиш још о певање, може да ти е трема, значи мало се, као да си ми уплашена, али ја би да те видим дали. Хвала пуно. Баш ме интересира шта би нешто показала друго у следеќи круг. Ја, 18 година, девојка са гитарон која лепо пева, увек ќу да подржим. Imala bih nešto da još dodam tu, ali nekako ne bih, zato što mislim da ćemo se gledati. Ajde da se dogovorim, mislim, je li ovo za
za tri da ili, ni, ili je za, za jedno ne, u principu. Znaš, mislim, sve je lepo, ali da li je dovoljno za, evo, evo da sve se dogovorim. Sve lepo je. Lepo je, lepo. Nije me oduvalo, eto. Daću ti, samo zato što je to pošteno. U redu, ali sve je dobro, ali nije, ovo što je Relja rekao, nismo sad nas troje, da kažem, upali u nesvest. A ako možemo sljedeći put da padnemo u nesvest, ja bih se jako radovala. Ja mislim da ćemo pasti, ima, ima nešto. Maš... Naravno se da ću proći dalje i da ću moći tek pokazati ono što zapravo leži iza mene i što je Darko prepoznao. Dobro večer, ja sam Anastasija Jemšić, dolazim iz Novog Sada i pevaću dva aviona od Emine i... Željka. Željka, da. Koliko imaš godina? Koliko imaš godina? 18. Treme imaš, treba. Nemaš, da. Bojiš se malo, jel da? Kad sam izašla na scenu, to je bilo... Kraj, kraj. Kao iz nekog filma, dobro ti stoji odelo. Pa tu ti prvi put nisam jutro svezala. Slušaj dobro. Uvijek intonaciju. Čekaj. Krenuo, tako sređen nedeljom. Nije valje da slutim ono čega sam bežala. Ne znam, uhvatila me velika trema, baš velika. I sebe sam čula preglasno i nije mi se dopalo kako to zvuči. Aj, krenut ćemo zajedno. Kao iz nekog filma. Znači, bukvalno si startovala dobro, kao s Mars. To. Kao iz nekog filma. Dobro ti stoji od delo. Tako. A kravatu ti prvi put. Sad čekaj, sad. E, pustite matricu. Kao iz nekog filma. Dobro ti stoji od delo. A kravatu ti prvi put. Nisam jutro svezala. Gde si krenuo tako sređen nedeljom. Nije valjda da slutim ono čega sam bežala. Meni se uopće ne sviđa ni audicija, ni ništa mi se nije svidalo i sad sam pod jako velikom tremom. A svako leti krilima bez kerozina. Odlazi, izgleda odlazi, halalani mi. Šta je? Šta bi? Ne znam. Aj probaj, nas uvoj još jedan put i da vidimo. I svako dalje pitanje da još otpevam i bilo se gore i gore. Tako da, ne znam. Ti još uvek znaš branit me ko lud kad o meni... Šta? Ja sad nisam sigurna da li sam ja dobila dva crvena, ali oni su meni rekli da ja ne prolazim dalje. Pevala si da. Kritično. Prvo. Kritično? Da. Jel ti nemaš osjećaj da ovo nije bilo dobro? Pa, nije uopšte... Koji je tvoj osjećaj? Kako inače pevam, mislim kako inače vežbam i to. Ne čujem da je preloše, ali čujem da nije dobro. Loše jako. Baš jako. Baš je jako loše, da. Ne loše u smislu tvoje interpretacije, kao nego bukvalno, znači, kreneš iz jednog tonaliteta, završiš u drugom kao šizofrena. Kako je teško tako lepo i devojci reći tako stvar, ali... Ali istina je. Verujem da je istina. Da. Ja nisam pevala do sad, ja sam skoro krenula na časove i trudim se, baš se trudim. Ne znam. Aj, počni nas uvod dva aviona još jedan put. Samo da vidim da će se desiti isto što je u Matrici. Evo, samo još to i neću više. Kao iz nekog filma, dobro ti stoji odelo. Evo, već je. Kao iz nekog filma, dobro ti stoji odelo. Dobro ti stoji odelo. Krevatu ti prvi put, nisam jutro svezala. Hvala ti, stvarno, lepa si ko Anđeo. Ja bih volio da smo pogrešili i da dođeš sljedeće godine najnavežbanija. I da nas bude jako sramota što smo pogrešili. I da bude nas to. Mislim da trebam da se pripremim bolje za sljedeću godinu i generalno da radim na svom pevanju i nastupu i... Nikad se nisam potrudila ovoliko, što mi je jako lepa. Lepa ako lutka, što se mislim. Ja sam zamislila već sa modernom šminkom i u kostimu. Čini nam se da su koučevi ove sezone složni u proceni takmičara. Pjevaću pjesmu, ni kafane ne znaju od Kosta. Kosta! I omiljena Nataša. Lutkica. Puno noći beza njih, ja bih znao i dva puta čiju je za njih da te nađem u mraku moj sedativ, alkohol i ketamin. Dobro, kod tebe nekako dosta jasno, jedno ne, dva da. Spremi se bolje. Dobar si, ali imaš, vidi se da imaš tremu. Petrović Milorad, Jagodina, 20 godina. Imaš tremu?
nek se duša mrvi, samo da ti čujem glas. Ti imaš svoj potpis, recimo, u pevanju. Mene to nešto nije posebno uradilo, okej, ti pevaš, eto. Pevaću vam Nostalgiju od Đane. Pevam zrak, kuvim dah, on je kriv, kuže sve u meni, kod tim, šta ću s njim, odlazim, vređam sebe tebi. Krenula da igra, ja rekao sad će, isto, a znači, onda Glasić... Isto, znači kad si zamlatila kosom, prvi rekao, evo je. Puta ne bih otišla. Darko, pobogu čovjek. Darko. Šta ti kažem? Više sreće sljedeće godine, nadam se. Pevaće od Milice Pavlović, da Bog da propao. Da Bog da uspeva. Da te kunem sitno je to, da te srušim bitno je to, proklet bio taj koji te je stvorio. Jedno ne moraš dobiti, a ja bih voljela da se gledamo nadalje. Da ti sijam, samo da ti sijam, vidi blistam noću za tebe. Ti mi sviraš, ja ti stalno igram. Izaberi bolju pesmu, znači izaberi pesmu bolju koje... pesmu za sebe. Za tebe. Promašena, sve demone si mi video. Kad uništim ljubav, uništim sve. Sigurno pevaš super, samo što sad ne možeš da pokažeš... Da, malo me, to malo me hvatila trema tu kad sam sjedila onda. Treba se da je pobediš. Ako je pobediš, onda... Kužim, hvala. Ok, hvala ti. Treba kapela neka ili... Hvala ti, hvala. Ne treba ništa. Ok. Treba. Pevam vašu pesmu Kralje. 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 Ajde, rode moj, kućo moja. Kralje. Oči su ti tako hladne, u njima je zima, na taj pogled lako padnem. Oželim da te imam u sobi od nikotina, koše od karmina, sutra nijamo. Lepa boja. Da, odlična boja. Filipe, hvala ti lepo. Nema na čemu. Dolazim iz Kragujevca, imam 24 godine. Izvodim svoju autorsku numeru. Kidanje. A i dalje čujem grad ti priče koliko ima, ko je riba, ko su kime ga i kad. Dobro, boja ima. I ne smatate koliko bitni niste nikad mi izisti tako, pričam, a? Ne poti ko je ovaj grad. Ne, meni se sviđa boja, imaš neka da. Tamna, baritonska. Tako da ćemo sa produkcijom da prodiskutujemo o tebi. Dobro večer, moje ime je Vanja, dolazim iz Pirota, imam 21 godinu. Mi je prvo predstavljanje u nekom ovakvom takmičenju i svesna sam tereta koje takmičenje nosi, pa eto, malo mi je bila tu tremica prisutna. Sve što sve kažeš neđe, koža dodir, a znaš da čekam samo tvoje ruke oko vrata. Zato ljubi tu gde voli, da mi lečiš ovu ranu sve do sitnog sata. Htela bi da tu si sad, da me ljubiš kao pre. Prva pesma je bila moja prva autorska pesma. Da tu si sad, tu si sad. Sad ovako kad te vidim sa tom gitarom i tako prelepu, meni je utisak božanstven. Ali i kao autora, ali i kao pevača, nisi za mene ostavila utisak koji je intenzivan. Bilo bi jako dobro da nam otpeš neku pesmu koju znamo tuđu, da te čujemo kao vokal, jer kao autora. Tek treba da razradim i svoje pisanje i stvaranje muzike. Stvorim je tu, sve drugo bit će mi lako, ako stvorim je tu, kraj sebe, bar na kratko dozivam ju, da u sjećanju ostane. Vidi se da si autor, interesantan, nisi najbolji, jer realno, znaš, ne znaš da si napišeš za da pokažeš možda za audiciji. Znaš, nekad ovakve pesme pali, mogu i hitovi da postanu, da nema neke ni intonacije velike, međutim, znaš, mi ovdje slušamo puno kandidata i ako ne pokažeš bar malo neku energiju, onda, znaš, ne možemo lako da ocenimo, ali ja ti dajem da. A Darko je prema meni bio blag. Hvala mu. Ti si sa drugom pesmom uradila isto što i s prvom. Identično. I,
nismo čuli raspon, nismo čuli šta tvoj glas može, da li može, i sad opet postoji neka naša pretpostavka da je ovo interesantno, ali ljudi, bre, došli ste u show da zgrabite tu priliku kako valja. Znači, dođi, bre, ono, razvali, daj sve od sebe, imaj spremno 5 pesama koje ćeš da pevaš. Kad ti mi kažemo daj drugu, mora svi da imate drugu u glavi. Na kraju krajeva, ko planira da ostane u ovom showu, to je 15 nedelja, to su ono, treba 100 pesama da imate u glavi koje ćete pevate. Napraviš? Moraš da imaš jedno, ne, verovatno ćeš proći dalje, ali daj da upoznamo tvoj glas, tebe i sve vas onako u punom sjaju, a ne u nekom polu sjaju, i da mi ovde ko neki ono polu proroci pretpostavljamo kako to može bude. Izvini, sad sam preoštar, nego iznerviram se. Ali mora to, dođete mora to polu, da se kaže. Što dođete polu spremni. Po Reljinim rečima mislim da su veoma dobra kritika za mene kao mladog umetnika i da je stvarno hteo sve najlepše time da mi kaže. Da je pozitivnim kritikama udelimo savjet da sutra bude bolja. Ona će doći, devojka, sledeći krug. Ali ako se budeš ovako predstavila u sledećem krugu, nećeš proći. Eto. Bi trebalo još malo da se potrudim u slučaju da prođem u sledeći krug i da malo više dam sebe, da malo mene bolje upoznaju i da se izborim za svoje mesto u ovom takmičenju. Pa potrebalo je da... Da, Darko, ne možeš ti tako, čoveče. Ti imaš čoveč, Balaševića. Nahva... Čekaj, Maca. Ali ovo nije Balašević. Dobro, može li da dokaže? Znači, sad, okej, okay, aj kaže. Ne, ti porediš Balaševića koji čovek... Pa ne, ja sam rekao da... Balašević i toliko. I sad ti pričaš. Ajde. Dobro, neći pa da zavljaš. Ama ne, ja kažem Balašević i ti pričaš. Ja kažem, a ti produžiš. Znači, čekaj, šta znači ja? Možda je kao tebe, je li tako? Izvini. Znači, devojka, zemlja, ona pisala pesmu. Ona možda nema raspon, možda to je to što može da napiše. Ne znam da me shvataš. I sad, mi, kao što slušamo, ne li svi su, i nama dosadi posle 20 puta, nemamo osjet. I da dođe Belašević, nam je bio, e, dečko, pokazi nešto više. A zato sam je rekao da drugu pesmu otpeva tuđu. Znaš da je druga pesma bila tuđa? On je tip pevača ili autora koji treba da napiše pravu pesmu za pravo vreme. A znaš kakav onda moraš da budeš autor? Da, to da ti se kažem, pojavio, znači... Balašević, nas troje bismo sedeli ovde, ja bi plakala, Relja bi ridao, zašto bi zbog to teksta. A ovo, ja sam ti, čekaj, ja ti stvar, da prva ti si pesna... bio moj čekaj. Dar, ti si noći mame, bila sam te... Znači, ti misliš kad je, kad je prvu pesmu napisao na 18 godina, svi su padali u nesvest. Da, sigurno. Moja da. Sa 14 je bila... Fan i znam sve njegove pesme i sve su spektakl. Da, sve su spektakl. Ali tebi su spektakl. Ne, on je pesnik najveći ikada. E, tako, šta si rekao sad? Čekaj, bre, malo da dokažem. Ali možda dokažem. Rekao je, pesnik. Pesnik? Idemo dalje. Sad pevanje. Pošto vi ste pričali o pevanju. Ne, ja sam gledala sve. Čekaj sad, vi ste pičali o pevanju. Ja sam gledala sve. Ako porediš Balaševića kao pevača... Kako možeš porediti? Ti si uzeo Balaševića kao najbolji tekstopista. Ali on ne mora ništa da peva, zato što ima najbolji tekstove ikada, a čak i peva. I peva i ranite tim glasom. Čekaj, malo seriozno pričate. Seriozno pričamo. Znači, to je vrhunski pevač. Ne, ali sve ostalo je to. E, pa treba glasom tu uradi. A čekaj, zašto to pričate kao da ja to negiram? Pa što si onda ti upotrebio Balaševića kao... Pa, evo opet ti kažem, znači, neko od njih možda ima talenat, da me razumeš, pošto imali smo gluve neke pevačice koje smo 500 puta vraćali, razumeš? I sad devojka... Ali Darko, ništa loše nismo rekli. Ama samo... kako, čoveče? Gluve, mislim, bukvalno razumeš, ne može da pogodi ništa. Pa baš zato što je delovala i... kao da je gluva, da je lepa. Ja sam mislila... To nije tačno, mislim, lepa je, ali zato što je delovala kao da je nešto, delovalo mi je kao greška, kao da nešto nije u redu, zato sam vraćala, ne zato što sam mislila da ima vanserijski talenat. Šta? Sad te ja nisam razumeo. Pa ja nisam, zato gledam tako. Ne, ona, ajmo ljudi da radimo. Čovjek je meni rekao da sam ja gluve pevačice vraćala i davala im šansu. Tebi sam rekao da si gluve pevačice. Da. Znači ti si davala šanse koji nisu pogodili 7 puta note. Šta? Nisu pogodili nijednu notu. Pa da, baš zato što nisu pogodili nijednu notu, ja sam mislila da nešto nije u redu. I zato sam dala novu šansu u smislu nešto nije u redu, nešto joj je puklo.
Pa dobro, a ovoj treba da ne damo šansu, pošto je u redu. Pa dala sam. Hoćete da prestanete, hoćete da radimo ili ćete da nastavite to što ste... Ali ti porediš devojku sa Balaševićem, mislim... Čekaj, ma ovde isto biramo mis ili biramo pevače? Isto je tako možeš da gledaš. Ne znam da me razumiješ. Ti hoćeš sad da kažu da ja biram lepe pevače? Ne, ako biramo tekstopisce, onda treba da biramo tekstopisce. Devojka se pojavila sa autorskim delom, koje nije ostavila utisak nikakav, uzela rime i napisala rime kao da ti treba sad za 5 minuta napišu sve što se rimuje. I ti kažeš, to je fantastično, to je fantastično. Koji ti kažeš da je fantastično? Ja sam rekao da je fantastično. Jesi. Tako sam rekao. Pa šta si rekao? Tako sam rekao. Pa dobro, nisi baš rekao da je fantastično. Da li shvataš da uvek kad ja kažem nešto, vi me prekinete, ja ne mogu da dokažem. Ja kažem jednu reč... Razumeš? Ja ti kažem za Balaševića, to sam 100% siguran. Ljudi, ja ne mogu vas slušati više, doćete, doćete li bre. To sam 100% siguran. To je nesiguran. Ja sam ti skroz upravo, on nije pevač. On je pesnik. Ko bre nije pevač? On je pesnik. On je najveći pesnik na Balkanu. U Srbiji, ajde, ne Balkanu. Na Balkanu. Pa dobro, ne, na Balkanu imaš mnogo na Balkanu. Mislim... Ali on je pesnik koji izvodi svoje pesme. Da, imaš i raznih drugih. Arsen Dedić. Imaš Arsen Dedića, znaš kakve pesme ima. Pa da, ali nije pesnik kao Balašević. Kako? Šta? Arsen Dedić, tu ti je legenda Jugoslavije. Ja znam vrlo ko je Arsen Dedić, ali nije pesnik kao Balašević. Pa ti da su svi stvorili, kod njega su učili. Baš kod njega. Hoćemo sad da... Pa to ti objašnjam, i on je bio pesnik pevač, da me razumeš. I možda ovde ne bi prošao pošto peva tercu. Da bi pevala kao što peva ona, mora imati tekst da se ja ovde onesvestim i da mi dajete veštačko disanje. Ja drugo ti kažem, da ne možemo... Ja vas više ne mogu slušati, majke, 2 dana raspredate. Koji vam je k***o? Ćemo da radimo ili ćete raspredati još 20 minuta? Upravo se. Raspredite do sutra ako treba. Balašić, ne Balašić, niste normalni. Majke mi ste odlepili, bre. Pokajala sam se uopšte što se družim s vama. Zašto misliš da si ti upravo? Zato što ja sam. Ne može da kaže, ne znaš... A dosta, ljudi, dosta, dajte da radimo! Nisam siguran i da li sad više mogu da se naježim. Balista i sa sveta egomanija. Ovo je baš nešto što je tvoj senzibilitet. Ali tvoj nije. Vidi čoveka, ne, nego jeste, samo tvoj mnogo više. Pevaj, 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 ljubavi. Ajde! Ajde, produži, super si! Ne može sati, ajde! Imaš 3, da. Zavoliš me najgoru, dobit ćeš me najbolju. Ja si kvalitetno sam komediji, mleko je, ja tako ludi, slobodan, vredan svakog pomena. Dobar od početka. Nadam se da nećeš više da se svađaš. Ne, gotovo. Ti si ozbiljno shvatila šov.